Spremni da se krećemo za par sekundi. Samo da vam naglasim da se radi o niskobudžetnom snimanju, eto, čisto da znate. Spremite se, krećemo za par sekundi. Akcija! Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi pratite jedan, doduše, niskobudžetni intervju u kojem će nam... Čekaj malo, ne! Ovo definitivno ovako ne može početi. Zašto za Boga izgovarate reč niskobudžetni? Momci, idemo ponovo. Akcija! Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi pratite još jedan intervju. Cilj nam je bio da pozovemo nekoga ko je na svetskom nivou dostigao mnogo i tako time motivišemo buduće mlade filmske stvaraoce. Zbog toga je večeras sa nama režiser gospodin Goran Ražovski. Dobar dan. I ja vama želim. O vašem poznatom filmu Sportski uspeh postoje podaci da ste za čak 3 dana uspeli da povredite 10 glumaca u jednoj sceni u karate sali. Zanima me šta se tamo stvarno desilo? Jednostavno nije bilo dovoljno dobro. Pošto tada, nismo imali mogućnost kompjuterske montaže, cilj nam je bio da glumac rukom, razbije betonsku ploču, dok su druga dvojica držali isto sa obe strane. Prosto, sve je moralo biti besprekorno. Postoje kritike da većinu visokobudžetnih filmova koje ste radili 2000. godina ste radili isključivo u političke svrhe. Zanima me, koji je vaš odgovor na ove optužbe? Ne znam kako bih vam to približio. Dugo me kopkalo da kažem. Nisam vas baš najbolje razumela, gospodine Gorane. Jednostavno, morao sam da priznam. Film koji su svi gledali, ali niko nije znao u suštini da je to film. Da, ja sam snimao fondacije Biće bolje i ova druga Služimo narodu, kako ljudima grade kuće i daju osnovnu finansijsku pomoć posle poplava. Da, jasno mi je to. Nego jeste li dobro? Ne mogu da gledam. Ma, hoćeš li smanjiti to svetlo više? Pa dajte ljudi, molim vas, stvarno ste ga preterali. Jeste li dobro? Ma, dobro, ajde da nastavimo, molim vas. Dobro, ovo možemo srediti u montaži, izvinjam se stvarno, da, spremite se, idemo, akcija! Pa da pređemo odmah i na sledeće pitanje. Koja je tajna novog projekta koji je ispred vas? Taj projekat zapravo predstavlja snažnu dramu o sukobu čoveka i mašine, zapanjujuća igra muzike i pokreta. I samim tim... Čoveče, šta ti za Boga radiš? Ne vidiš da se ovaj razgovor trenutno snima? Možda. Hteo sam da pokušam nešto. Da pokušate. Vidi se da svi vi nemate ni malo znanja, pa čak ni za ove bedne intervjue. Već sam nervozan, skratite ovo što više možete i još jedna greška i završili smo. Idemo se stvarno, spremite se, idemo ponovo. Akcija! Ukoliko biste morali da opišete sebe i svoj rad, jednom rečju, koja bi ta reč bila? Dozvolite mi da malo razmislim. Da li ste vi svi normalni? Mislim, čovjek prihvati niskobudžetni intervju i vi ga još provocirate, šta? Ko ti ovo snima, mislim, dete, šta? Gospodine Ražovski, molim vas, vratite se. Idioti! Ne.